Dobro veče. Dobro veče. Indirekt. Ponedeljak, 8:30. Ali paklen dan. Mislim da je svima bio pakao, od sinoći krenuo. Tako da, vidite, večera smo bez gostiju. A, to je već drugi put. Prošli put... Je bilo namenski. Da, bilo... Ne, pa i namenski, rekli smo da ćemo imati svoje vreme. Nismo planirali večeras, priznajem, ali objasnit ćemo sve zašto i kako je, bilo je turbulentno. Uglavnom, ova emisija je krenula da... Cveta. Da cveta i da pomera. Što bih rekao, dulje cveta, cveće u proleće. Imamo puno tema interesantnih, vezano i za Zvezdu, i za Partizan, i za jedan, i za drugi, i za treći sport, imamo i za... I za rvače, i za boksere, i za rukomet. Javljajte se, pitajte, pričamo. Probaćemo, samo budite kulturni. Da, budite kulturni, pričamo, sve pitajte, komentarišemo, diskutujemo, polemišemo. Svako će imati svojih 5-10 minuta, koliko bude zanimljiv i interesantan. Znači, krenite da zovete, imamo o mnogo čemu da pričamo. Hoćemo ove servisne vesti. Sami u kući. Grčki tenisar Stefanos Tsitsipas osvojio titulu na Mastersu Monte Carlo, pošto je danas, to jest juče, u finalu savladao Norvežanina Kaspera Ruda rezultatom 6-4. Srpski tenisar Novak Đoković počeo danas 421. nedelju na ATP listi. Ja ne znam, je li ovo Tsitsipas u prvi veliki turnir da je osvojio? Pogrešnog čoveka, pitaš. Muče. Treći put. Treći put Monte Carlo. Ali imamo mi našeg glasa razuma. Dobro, ali nije, znači nije se ono, ovaj dio mnogo... Nije se otelio. Zato što mu je baš značilo, vidim da je bio mnogo srećen. Da, da, to je jako, ovo moram ja. E, ovo ti izvoli. Rukometaši Partizana osvojili su Kup Srbije, pošto su u dramatičnom finalu pobedili Vojvodinu u Novom Sadu rezultatom 29-28 posle sedmeraca. Posle dodatnih 10 minuta bilo je 24-24. Vojvodina je propustila najveću moguću šansu, pošto je po isteku vremena Nemanja Marjanović ubedljivo najzaslužniji za preokret sa 14 odbrana i MVP finala odbranio sedmerac Vukašinu Vorkapiću. Partizan je osvojio 12. kup, a prvi posle 11 godina. Ono što je zanimljivo bilo, ja sam gledao, falila je samo publika u velikom broju da bude kao Bundesliga. Ali kako bilo je... Ne, mislio sam na 15-20 hiljada naš ljudi. Vidim da su bili navijači Vojvodine i Partizana. Bilo je malo incidenata i svega, ali Partizan osvojio kup, a na zastavi koju je Vojvodina okrčila bio je da je već osvojen kup. Tako da karma je... E, karma je čudo i pričat ćemo o karmi dosta večeras. Da. I danas je jedan klub za malo zbog karme nastradao. Pričat ćemo polako. Polako, da. Vaterpolisti Novog Beograda novi su šampioni regionalne premier lige, pošto su Lučevići meću završnog turnira Jadranske lige pobedili splitski Jadran rezultatom 15-7 i to u Splitu. Novobeograđani drugi put u istoriji kluba osvojili pehar namenjen pobedniku Jadranske lige. Crvena zvezda zauzela je 5. mesto. A mi smo ispali. A Partizan... Ne, ali... Dobro. Odbojkaši Crvene zvezde savladali su Partizan sa 3-0 u prvom meču finalne serije play-offa Super Lige Srbije. Serija se igra na 3 dobijene, a drugi meč na programu je u sredu u 19:00 u dvorani SC Master. Ko je domaćin? Hoćeš da odemo zajedno? Odbojkaši Crvene zvezde, nisam tu, Partizan je domaćin, nisam tu, brate, radim. Nisi tu? Da. Šteta. Teo sam zajedno da odemo. Pa morat ćemo negde da odemo zajedno, da nas vide da može zajedno. To je to. Ovo mi je jako, futbaleri Bajera. Futbaleri Bajera iz Leverkusena osvojili su prvu titulu šampiona Nemačke u istoriji. 111 godina star klub, dočekali su titulu. I toliko, vidi, toliko mi je drago bilo. Prvo zbog ovog, kako se zove... Xavi Alonso. Alonso, koji je fenomenalan tip, čini mi se. I Bajer, ne znam da li ste pratili, ja jesam. Stvarno igraju, i stvarno su ti Španci, izgleda, vrhunski treneri. Sen kad dođu kod nas u reprezentaciju. Sen kad dođu. Namesti bubicu popet. Hoću, ne znam kako da imam svoj palik. Aj, okej sad. Vidi, imali su nadimak, ovo je dobro, ovo nisam znao, imali su nadimak Neverkusen. Neverkusen, dobro. Da, eto. Ono što je zanimljivo, posle 111 godina, tako, grobari. Šala, da. Dobro. Jesi vidio ovo navijač što je šibao igrača, pa ovo sljedeća vest. Aha, izvoli ti.
Jesi vidio to? Pa ti voliš to u areni, ovo što bi rekli ovi koji te prozivaju. Ovo ne volim uopšte, vidi, ovo mi je... Žalim se, naravno. Navijač saudijskog futbolskog kluba Al Hilala išibao je futbalera Al Ittihada nakon finala Superkupa u kojem Al Hilal, tim za koji igraju srpski reprezentativci Aleksandar Mitrović, Sergej Milinković, Savić, slavio se 4-1 i osvojio trofej. Na video snimku se vidi kako je napadač Al Ittihada bacio flašicu vode na navijača koji iz čista mira izvadio dugačak bič i šibao marokanskog internacionala. Zamislite, počeli huliganstvo tamo biče. Ne, ali ovo je jedan, ovi su baš onako podigli na jedan viši nivo huliganstva. Ti kažem, bičevi, ludilo kod nas. Sljedeće je ono, ne znam, zavežu za konje da ga vuku. Na dve strane. Da, hiti, bre. Srpski kickbox klubovi osvojili su, sve su osvojili. Sve. Sve su medalje. 62 odličija. Srpski kickbox klubovi osvojili su 28 zlatnih, 17 srebrnih i 17 bronzanih medalja na Evropskom kupu koji je održen u Sarajevu. Na turniru koji je uvršten u zvanični kalendar Svetske kickbox asocijacije učestvovalo je preko 1000 takmičara iz 20 zemalja. Srbija je po broju medalja zauzela prvo mesto. Ja vam kažem, 62, da, mislim da smo sve osvojili. Da. Prosječna posjeta od 19.916 navijača po utakmici košarkaša Partizana, najveća u istoriji takmičenja, potvrdila je danas Euroliga na zvaničnom sajtu. Čestitam vam. Hvala. Partizan je drugu sezonu uzastopno bio najgledaniji klub u Euroligi, ali za razliku od prošle sezone, kad je skoro 2014 izborio 6. mesto i plasman u play-off, sa 16 pobjeda i 18 poraza. Ja sam upravo stigao sa utakmice Crvena zvezda Studentski centar. Prazna hala. Ja sam rekao da je puno, da ne bi bio ostrašćen. Prazna hala. Bio sam pre, ili dva dana, ili subotu ili u nedelju, pre dva dana sam bio na Marakani, gledao Zvezda Železničar, prazna Marakana, čak i sever prazan, samo ono u sredini kop. Obraćam se navijačima, sve navijačima Crvene zvezde. Sve razumem i da je kvalitet, ali... Ljubav. Ljubav prema klubu, navijanje. Volim klub, navijam. Ne interesuje me koga vodi, da li mi je simpatičan, nesimpatičan. Da li je crveno-beli dres, ne vezujem ni za koga. Vezujem za nešto što je kućno vaspitanje, vezujem za nešto što su mi preneli deda i tata, što sam ja preneo svom sinu. Vezujem za nešto što je veće od svih nas. Znaš, kad čujem to, ne mogu breko, ali vodi ga ovaj, vodi ga... A nikad im neće niko biti po volji. Ako ćemo tako, onda smo klub, onda ga ne doživljavamo kao nešto što je iznad svega, iznad, nego smo ga vezali za nešto. A kad dođu velike utakmice, ne možeš da dođeš do karte. Jasno. Pogotovo ne mogu ovi kao ja, kao ti koji su na svakoj utakmici. Ja moram da se uključim u to i stadion Partizana je prazan. Bez obzira, znači dok smo nešto i kao i bili u igri za titulu, to se nešto i dešavalo, barem na istoku i zapadu, onda sve manje i manje. Ajax je izgubio prošlo kolo od Feyenoorda 5 ili 6-0. Sad je bio domaćin. Pun stadion. Pun, pa da. Tako da možemo mi ili da prestanemo da se palimo, da smo navijači. Ne, ne, odavno ja tvrdim kad kažu najbolji, nije samo atmosfera, ali ako je atmosfera, evo gledam atmosferu, pa čak, jesi gledao atmosferu u Maroku? Ne, naravno, pa dobijam, da, dobijam na Instagramu. Jesi vidio ono? Ma jes, fenomenalno. Ceo stadion, ej, pa znaš koliko smo mi daleko od toga? Postali smo ozbiljni hejteri, a nešto ne radimo, mi neka stara garda se nazovemo, idemo, vodimo decu i to je otprilike to. Navijači da dođu da podrže klub, bez obzira da li smo drugi. Bili smo prvi, nismo uspeli. Juče smo izgubili od Čukaričkog. 3-2. Kop je bio pun zato što oni ne bojkotuju kada su na gostovanjima. Ali moram da kažem ovo poetski. Kaži. U igrača Partizana noge su krute, Santa Maria de la Salute. Ali sve jedno, ja da sam stigao, ja bi išao da gledam. Ljudi, evo ovako, puno tema. Da, prvo da se izvinimo za goste. Da, evo ovako, prvo da objasnimo za goste. Profesor Vuletić je napisao na svom Instagram profilu, mislim da bolje nije mogao niko da lepo je rekao, ja nisam otkazao, gosti, domaćini nisu odustali, ali mene neće biti. I to je najtačnije.
nema šta tu da objašnjava. Ako treba nešto da objašnjavamo, onda se zapitajte. Nema šta tu šta da pričamo, jednostavno je tako. Pokušali smo onda da nađemo neke druge goste i uspeli smo, međutim, vrlo brzo su nam otkazali. I oni. I hoću jednu stvar da kažem. Evo, Pop zna, vrlo brzo, posle početka ove emisije, kad su videli na koji način vodimo, o čemu pričamo, koliko smo otvoreni, kritički nastrojeni, koliko analiziramo, pričamo, nema tabu tema, sve više i više, ne sve više i više, nego znate koliko ljudi je odbilo da dođe, nemoj sad, nije trenutak, neću da pričam, nemoj mene, pusti, ne mogu sad. Neverovatno na što nailazimo. Mnogo ste, kod vas, vi ste bre mnogo, sve se priča, mnogo ste otvoreni, jednostavno je tako i, eto šta da radimo. Da, ja moram da pozdravim stvarno internet heroje koji nam pišu. Da. Da, od kuće, iz Novog Zelanda. Apropo toga, teo sam da vam objasnim jednu stvar. Posle prošle emisije, prošle nedeljne emisije, kad je gostao gospodin Nebojša Čović, pogotovo navijači Partizana su imali dosta kritika upućenih prema Popu. Morate da shvatite jednu stvar. Pop i ja smo individue za sebe, ali Pop i ja smo ovde i jedno telo. I ako sam ja bio dobar u ovoj emisiji ili Pop, ako je bio dobar, to znači da smo zajedno dobri. Mi ovu emisiju želimo da vodimo na način da bude ovo što jeste, zbog čega i volite. Ne želimo da ode u neki reality ili neke jutarnje programe ili nešto što imate priliku da gledate, nego baš da bude ovo. Kritika, analiza, polemika, ali sa stilom i sa nivom i sa kulturom. I Pop je upravo to majstralno odradio i prepustio meni, jer je video da, znači, mi smo jedno telo. I on je to osetio na vrhunski način i zato nije, jer bi to totalno drugu konotaciju imalo da je Pop krenuo u neku priču. I ne bi, da. Morate da shvatate te stvari. Evo, možemo i o tome da polemišemo. Ja hoću jednu, ajde, imamo uključenje odmah, možda će se nametnuti teme, a i reći ću posle. Dobroveče. Dobroveče, Milane Kaliniću. Dobroveče. E, ovde Petrovac na Mlavi, Stanković, Vita. E, dobroveče. E, da li se sećate ko je tu na telefonu? Kako da ne, otac moje divne koleginice Vesne Stanković. E, tako je, imate pozdrav od mene, od moje cele porodice. Pozdravljam tebe, Milane. Izvolite. I pozdravljam Popa. Pričala mi je ćerka Vesna da ste divni ljudi i da može sa vama da sarađuje i to iskreno i pošteno. E, baš mi je drago, baš mi je drago. E, pošto mi je isto rekla za Popa da je dobar čovjek, da je iskren i da je, jako je Partizanovac, ništa ne zamera, a ona je zvezdašti. Dobro. Ali ne smeta to ništa. Kažite mi, je li istina da vi uživate u ovoj emisiji? Ja uživam, tu sam hteo da krenem odmah. Ja imam dosta godina, imam osa starijeg od mene koji je živ, ali dajde da ne kažem da li ja sam mlad, ali imam dosta godina. S time pratim futbal, pošto mi otac bio futbaler i ja sam isto to amaterski, onako smo igrali futbal. Bio sam i registrovan i tako, igrao sam za neke sitne klubove, ali volim futbal i pratim sport odavno i ova emisija je za pohvalu da oživi malo i da se ukaže na nekim greškama koje postoje, neki da ispravi, neko da odobri, neki da kaže da nije u redu, ali ipak mislim da je ovo lepa stvar. Ovo ja nekada sam gledao kad je bio radio Marko Marković, valjda ova emisija, kako se zvala? Indirekt. Isto ponedeljkom uveče mi smo otprilike na to mislili kad smo pravili ovo. Tako je, Milane, i to smo gledali i to je bilo za mene. E, sada, poslije toliko godina, niz godina, da ste se vi pojavili, to za svaku pohvalu. Hvala. Da ima da se bira
i sa odobrenjem i sa poduzrenjem i sve to, ali može da se kaže da je za mene čista petica. Hvala. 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 E, i nastavite tako, hvala. Iako ste iz dva tabora, ali ništa ne smeta, svako voli svoj klub i tako i treba, ali da ne budu vređanje i ostalo. Hvala. Sve u redu je. Hvala. Sa moje strane. Hvala. Vidite kako, samo ja da kažem, ja sam kažte. Zvezdaš. Da zna. I moja cela porodica, imam neke tamo neke zetići koji su partizanovci, koji ne vole da spominju Zvezdu. A ja gledam svaku takmicu i Partizanovu i Zvezdinu i meni su dragi jedni i drugi, da nisu neki koji dižu tenzije, ja bi meni bi bili skoro podjednaki. Ali dobro, da ne sada nekoga kritikujemo, svaki ima svoj način života i tako. I to je opravdano. Stvarno se kroz medije dosta favorizuje Partizan. Ja gledam P92. Gledam vesti u 16 časova. Smejte se vi meni. Ali ne, ne, ja vama kažem, ja se smijem toj vašoj činjenici, zaključku. Samo izlazi Branka Smušić, 15 minuta utakmica, to sam se nadoveže na Čovićevo, na Čovićeve reči. Izlazi Branka Smušić, sa, kaže 15 minuta i počinje Partizan, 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 Partizan. Ako nešto je u Zvezdi puklo nešto, neki se povredio ili otišao, u Zvezdi najgore što se desilo, to i to. A u Partizanu med i mleko. To meni smeta, ništa dobro. Pozitivno i ništa, to meni smeta, a ostalo rezultati se hvala. Pokazuju, dokazuju, hvala. Vide se i tako. Hvala, gospodine Vito. Hvala vam puno, hvala da damo priliku i drugima, hvala vam puno. Da date, ja ve puno pozdravljam i vi vas. I javit ćemo se još koji put. Previše se favorizuje. A ja to pričam popu, jer on moment. Ne, jasno, pa to ja plaćam. Milane, dozvoli mi, molim se. Ajte. Prvi put, zvao sam već 1000 puta. Nisam mogu da... Teško dođe. Je, zovu ljudi svi ovdje, ovo je potražnja velika, ko sam meni je i obećano iz režije tamo, kaže, drugi si i s time ja čekam, nema me za Boga. Ovako, izađe mi, nema veze. Ja samo mogu da kažem da utakmice teku i bit će ih još. Bit će i uvek dajemo šansu da Partizan uvek bude drugi. Tako a, je. A Zvezda zna se na koje mesto. Hvala vam, gospodine Vito, puno. Na treće, tako je. Hvala vam, gospodine Vito. Zvezda na prvo. Važi, hvala. Lepo, hvala, prijatno. Hvala, također, prijatno. Ali da ti kažem nešto, ali ja ne znam šta reći, znaš, očigledno mu izlazi... Ja ti pričam, nećeš da prihvatiš kao činjenicu. Očigledno mu izlazi na Instagramu. Zašto se toliko, aj ti imaj se ovaj, zašto se toliko Partizan popularizuje, jel? Da. Pa vidi. Ali vidi, da ti kažem naša koleginica Branka, ne znam da li znaš, ona je veliki Partizan. Znam, brate, ali ja mislim da njemu izlazi na Instagramu konstantno ili na YouTubeu taj neki i da on to stalno misli da se samo inače, to... Inače, Branka divna... To inače bilo davno, divna žena i poznajem je i super... Pa to je bilo ono kad je, da li to bila Euroliga ili nije Euroliga, žena zna, ali neko tu, ali u pravu sam. Ja to plaćam žestoko. E, ajde ovako sad da krenemo, evo, voleo bi i o ovome da pričamo što se danas desilo. Ovo, Zvezda je dobila studentski centar, ali ova igra i ovo, to je tačno gledalo cijele ove sezone. A ovo danas, sve što se dešavalo na terenu, ovaj govor tela, ovo ovako, to je sve posljedica Istanbula. One sramne igre i onog što ja, evo, mene je bilo, ne znam kako bi rekao, ja sam se dosta svađao sa mnogim mojim prijateljima, zvezdašima, koji su rekli, ma treba da naravno, niko nije ovo tražio da izađemo, ali treba, ja kažem, zašto da izgubim? Treba da idemo i da izađemo i da pobedimo, ne to kao interes srpske košarke, to su mi... Ma, mislim, onako, floskule i da neka... Nego ideš da igraš zato što si klub, zato što imaš taj grb, ideš da igraš za sebe, da pobediš, boriš se do kraja. Izađeš onako, sramno, to mora da se vrati. Jeftino smo prošli danas, jeftino smo prošli danas. Za malo da izgubiti. Po meni smo trebali da izgubimo, baš zbog toga. Ne može onako da se igraš sa ugledom kluba, da se igraš, da izgledaš kao jedan cirkus, da svima daješ argumente i oni...
mislim na navijače Partizana kad nas nazivaju cirkusom Euroligije. To smo sve u toj jednoj utakmici pokazali. Nažalost, ja sam bio tako znači, kad nosiš onaj grb, onaj prelepi grb, gdje je ona zvezda crveno-bela, kakav je onaj dres, igraš uvek i sve snage. Igraš uvek. I to je poenta jedna. I to je karma i vratit će nam se i daj Bože da se s ovim dana završi. Eto. Vidjet ćemo i mi smo se mučili prošle godine sa studentskim centrom. Dobro su ekipa. Svi su nadahnuti kada igraju protiv nas i o tome se radi. Danas prvi put isto, eto, voleo bi to da prokomentarišu. Upravo Napolje je bilo ovo. Upravo Napolje prvi put i to, ja sam bio malo gledalac u hali, ali gotovo horski je bilo. Mislim da se promjene očekuju, da su potrebne, da je osveženje i na kraju krajeva i gospodin Čović je to ovdje i nagovestio i on je i dao intervju da je rekao našao sam naslednika, je li tako? Jeste, mislim samo što je isto rekao ne zna kad će godinu, dve ili tri, on, tako mislim da je on svestan da mora do nekih promjena da dođe. Eto. Da ja ništa, da povučem ručno. Neko ostane još. Ali... Evo, rekao sam, krenuo sam prvo od Crvene zvezde i sa ovim što imam da kažem i da iskritikujem, ali mislim da karma stiže i vas. U gde? I u fudbalu i košarci. E, to sam teo da čujem. Izvoli obrazloži. Jel ti interesuje? Naravno da me interesuje. To je ono što sam ti pričao još posle onog derbija kad sam rekao, Pope, mnogo bavljenja sudijama, mnogo bavljenja gdje ima istine, nema, ima, vi po meni preterujete, a ne sagledavate prave stvari, a to je nema igre, nema tima, nema ničega. I rekao sam ti od 6 do 10 bodova, izgleda da sam bio blag, bit će i više do kraja. Partizan ima mnogo, mnogo problema, mnogo. Znači... Meni je žao što je Ivica Kralj i što prvo gosta nismo uspeli da raskrinkramo. Stiže nas karma, mi smo pobedili više utakmica u prvom delu sezone na ovaj način kao što smo mi izgubili u zadnjoj sekundi, sve se vraća, kao i u košarci kada smo dobijali izgubljene utakmice, sada izgubljene, to je dobijene, gubimo i slažem se. Ali košarka je, ok, tu smo, ako poživi sad neke stvari, mi možda koje 11 možemo i da odemo, nadam se tome, šalim se. Ide ABA Liga, vidjet ćemo ko, gde, šta, kako. Što se tiče fudbala, uprava kao da ne postoji. Kao, znaš, niko se ne oglašava. Da li su zadovoljni? Znaš, kada je dobro, kada se pobedi, napravi neki rezultat, što bi rekli, neki pun parking, brate. Pun. Svi su tu, sve to. Mi smo drugari, braće, ide sve. Idemo u nove pobede. Niko prstom ne mrda, sem Dulja je te ekipe. Dulja je sad ovaj četvrti žuti karton. Dulja je imao jednu lepu izjavu, jako tačnu. Kada budemo bili klub, mi ćemo imati i suđenje. Ne mislim na to suđenje o kome ti pričaš, nego mislim na ono neko poštovanje pre derbi. Znaš, ako se neko plaši samo jednog čoveka, Igora Dulja, vodit će naći. Kako prođemo, proći derbi, uvek druga politika i druga priča i druga tekma. Ali jesmo se mi bavili sudijama. I očigledno, bilo je godinama unazad, moraš priznati sam da se ne, ili da se vraćam i gol iz auta, sećaš se pa je priznat, pa ovo, pa ono. Znaš, u suda su bile greške. Ali mi smo nemoćni, skroz smo, mi smo izgubili moć. To nije više moćan Partizan. Ali poenta priče da sad idemo da ga podržimo. Svi na tribine. Vidim. Ali hoću ti kažem jednu drugu stvar. Na tu nemoć, još te neko malo saseče, pa mi smo razdražljivi. Moraš. Takvi ste vi bili pre 7 godina. A nije, vidi. Sad smo mi isti takvi sada. Nismo takvi bili nikad. Evo, vidi, dešava se jedna interesantna stvar. Ti znaš sam koliko mi navijači Partizana, koliko s jedne strane poštuju i cene neke stvari koje ovde i na koji način radim. Ali s druge strane, recimo, im smeta jako kad se realan. Kad pominjem ono Željka Obradovića i tu podršku njopitom, ja tu se najviše obraćam navijačima Partizana. Ja sa njima, meni navijači nisu, ja sa Željkom nemam problem. Kao što je, i to je interesantna stvar. I u košarci i u fudbalu ista stvar. Uopšte se ne uzima i ne osvrće se, govorimo o navijačima i govorimo o onim najvatrenijim navijačima.
uopšte se kritički ne uzima. Evo, i ti si sad odmah krenuo od uprave. Duljaja niko ne pominje. Kao što ni Željka Obradovića niko ne pominje. Niko ne analizira to. I to je ona karma o kojoj ja pričam. Ne kažem, treba da se, što ljudi pogrešno i opet podcrtam, ni da se smeni, ni da se, ali da se analizira, priča, kritikuje, kao što sam ja sad počeo odmah sa Crvenom zvezdom i kritikuje, kao što stalno radim ovdje. Partizan u fudbalu nema igru, nema igrače, nema ništa. Svodi vam se igra na duge lopte kao ovom, kako se zove, visoki Nikolić, kako se zove, Taki ulazi malo kasnije, Samed je sad trenutno tuš. Dobro, ali tu, tako ste i dali go Čuki, koliko mi se čini, on spustio gužva neka... Vidi, nas je Čuka nadigrala, natrčala kako god, ovo je kao da smo neki kreativo bili, znaš, i mi imamo neki usponi padove. Pretprošlu utakmicu, u stvari sa Voždovcem, nismo igrali dobro, ali pre toga smo odigrali dobro, lepo za oko, bio sam na stadionu, znaš, bilo šanse, bilo svega, nemam pojma, varljivi smo. Ja moram da kažem jednu stvar, može ko šta hoće kaže, ja Duljaja ne mogu da kritikujem. Ne zato što mislim da on zna ili ne zna. Duljaja je čovjek koji je na početku sezone, i u stvari kad je preuzimao Partizan, rekao sam da je u Partizanu normalno stanje, ja ovdje ne bi bio. Jedini koji je uzao vruć krompir. Znaš, bez obzira što svi pričaju ja sam hteo, oni su... Sad sam upravo to hteo ti kažem. Niko nije hteo da dođe. Ja sam čuo priču da je 5-6 ljudi telo da trenira Partizan. Ne znam. Znaš koji su to ljudi? Molim? Znaš da ih nabrojiš? Ne znam. Znaš, to su priče za malu decu. To su priče za mažanje očiju navijačima. Znaš, kad treba se mažu oči, to je jako dobra priča. Hteo ovaj, hteo onaj. Nije niko hteo. Da je hteo neko koji je veća faca, meni sad Igor Duljaja, ja bih ga štitio životom, brad. Ne samo ja, svi. Samo zbog toga je uzeo i prihvatio. I sad ti kad si napravio kako god, mi da ga nema i da nema njegove podrške i malo Darija Srne i ovih ostalih sa strane, mi bi bili četvrti ili peti. I tu niko iz uprave neće da izađe da kaže, mi smo krivi. Nego konstantno su neki drugi krivi, a vi niste dali pare, potrošili ste, dužni ste, ništa napravili niste. Slažem se. Imamo uključenje iz Beča. Dobro veče. Dobro veče, Marko na telefonu. Izvolite, Marko. Prvo bi da vas pozdravim sve u studiju. Hvala. Fantastična emisija. Javim vam se jedan ciganin, najbrno kažem ciganina, ne Delija. Zato što sam stari navijač, Zvezde, 75-8 godište, tu ste negdje vas dvojica. Ja sam 61. Tu smo negdje generacija. Da, da, tu smo, da, da. Tako nešto. Jednu konstataciju. Kaži. E ovako, prošle nedelje kada je bio Čović u studiju, čini mi se da su možda i navijači, iako sam Zvezdaš, iako se stoji tu, možda su Partizana i navijači u pravu. Obojicu je izlo iz studija. I iz cipela, izvinite. Znači obojicu. Čovjek drži monologe već 5 godina, isto priča i sve vrti u krug. Šta si rekao? Da nas izu iz cipela. Čini ti se da nas izu iz cipela? Tačno tako. Dobro. To je neko moje, neko suptilno. Ne, dobro. Jel da ti kažem? Šta znači izu iz cipela? Šta smo mi trebali da uradimo? Ja sam ga pitao, pa da ti kažem nešto. Upravo tome ti, vidi, ovo je emisija, ne znam da li si prošlo gledao sa gledalcima, ovo je napravljeno. Ovo je napravljeno da diskutujemo, nije samo javiš se i postaviš pitanje, nego da. Vidi ovako, da ti kažem nešto. Pop i ja... Znaš, lako je to kao kad bi pričao s nekim u kafani na ulici, a i tad, ako si vaspitan čovek, šta god da misliš o nekom i to, ili bi se suzdržao, ili bi mu rekao na neki... Pop i ja smo ovdje domaćini, ovo je kao naša kuća. Pozoveš nekog... Mogu samo te prekinim, izvini sada. Izvoli. Ali pazi, sam izvini što te prekinim. Nije, ništa, izvoli. Na primjer, kako su italijanski novinari? Kada bi tako neko došao u Italiji, ovaj čovjek ne bi mogao da, znači, ne bi mogao da dođe do reči. Dugo si u Beču, u razeru. Ja razumem se. Koliko si u Beču, brate? Izvini, koliko si dugo u Beču? 20 godina. Znaš, veruj mi, odgovorio si mi na sve. Ja kapiram da imaš odbinu negde ovde i da je lako tuđim koprive tući. Moram to tako da kažem. Absolutno, okej. Mi, nas dvojica smo ispred kamere. I nas dvojica smo se odlučili zajedno da budemo gospoda, a ne da ujedamo i lajemo, jer nismo možda kadri za to. Pritom, da ti kažem nešto, evo ti si navijaš Zvezde.
Mi smo, držimo neki nivo u ovoj emisiji, trudimo se, a ja sam dobio isto tu tako puno, puno komentara od zvezdaša. Od zvezdaša. A od partizanovaca ti ne pričam, evo, Pop može da ti kaže. Ja mogu da kažem. Ali od zvezdaša sam dobio puno komentara, koliko god je to mekano bilo, možda, i moglo da bude tvrđe, ali sam dobio puno komentara, i mislim da je to činjenica, mislim, to ne mogu sad da, to ne može da se, da bude aksiom, ali ja mislim, niko na taj način do sad sa gospodinom Čovićem nije pričao. Da insistira na nekim stvarima. No, to je bio Milan. Da, ja nisam. Ne znam šta si ti očekivao, da ja uđem u svađu, u frku. Ne, apsolutno ne, ali samo da ga pitaš, na primjer, evo, šta? Većinu igrača, Lazić, Lazarević, Slobi, Davidovac, Filić, da. Teodosić, i ako sljedeće godine dođe Dobrić iz Virtusa koji igra 4 minuta, šta mi dočekamo sljedeće godine od Euroleague? Nećemo, ne, 10, da ti kažem nešto, Čović je nekoliko puta rekao i pre naše emisije i nema potrebe da ga rekao je da su to sve igrači i to se zna i to jeste tako. Igrači koji Ivanović doveo. Katastrofalno. Evo i ova utakmica danas gledaš ono i kažeš Bože, nikad veće pare, nikad veći budžet, a kakav smo tim napravili, znači to je strašno. Proćerdana godina. Proćerdana godina. Ali vidi, da ti kažem nešto. Ima jedna stvar koja se desila pre te emisije, gde je Čović rekao da je našao svog naslednika. I mnogo je tu oduzeo i meni stvari, znači sad nema više, pa, kako, nema više ni smisla. Da ja da mog naslednika, a ja da budem prvi čovjek, a on samo da otvara ja mislim da od sljedeće godine neće više, ne, ja mogu da se umešam, ja sad samo ovo, brate, čisto uopšte, drago mi je da si nazvao. Mislim da ćeš me razumeti, ti Milane i ti. Ja sam prošle godine nazvao svog burazera koji 30 godina živi u Torontu. I pitao sam ga zašto ti to ne uradiš tako. Kaže, burazero, nisi ti ovdje, ne znaš kako funkcioniše. Ne smem. Ne znam da li si me skapirao. Da. Ukapirao sam te. Ljubite, brat, hvala puno. Ukapirao sam te. Još samo jednu konstataciju, kako se zove Milane, a možda je i to, kao što si rekao, zbog čega nema navijača na Marakani i u halama. Gde Zvezda igra. Pa upravo zbog toga što navijači možda više ne žele tu upravu i ne žele te igrače više da gledaju. Znam, ali čekaj. Mi smo to Kataja napravili da je on, ne znam ni ja, prošle nedelje legenda Zvezde. Mislim, nemojte se upoređuje ova liga, ovi igrači Zvezde. Ma sve se ja slažem. Pa ja ako neko kritikuje, pa ja sam ovdje prvi iskritikovao onaj podatak gdje se hvalimo kako smo oborili rekord Real Madrida i kao nepobedivi na domaćem terenu. U ovoj ligi i sa ovom nadmoći se hvalimo time, pa to je meni, to je meni suludo, to je meni ispod časti. Razumeš? Razumeš? Ali ako ti povezuješ Crvenu zvezdu sa jednom ličnošću ili sa dvoje ili s troje ili sa jednom grupom ljudi. Onda si ti odustao od Crvene zvezde. Ma Crvena zvezda je nešto, ja time priznajem da je Crvena zvezda nije Crvena zvezda moja i svih nas, nego da smo je nekom dali. Nismo je dali. Zato idem na utakmicu jer gledam moju, našu Crvenu zvezdu. Ona ne pripada nikom. Ona je iznad nas. Absolutno si, Miki, ti u pravu, pazi. Ali kao i Pop, samo mi reci jednu stvar. Kad neko dolazi iz Čačka, iz Užica, iz Leskovca, iz Vranja, on treba da plati gorivo, treba da plati, treba da plati jelo, treba da plati kartu za troje četvoro dece. Znači, sve to ne... I šta će ja sada dođe neko iz Leskovca da gleda Zvezda Železnica? Sve se slažem. Da ti kažem nešto. Ali gde su Beograđani? Evo, upravo sam sad to hteo da ti kažem. Sve se slažem. I ne očekujem... I zašto je još problem? Ne očekujem uopšte... Izvini, samo da ti odgovorim. Ne očekujem ja uopšte od Čačanina, Leskovčanina, ne očekujem od njih. Ja prvo i smatram, ja sam pre svega lokal patriota, ja prvo i smatram da je Crvena zvezda pre svega beogradski klub. A Beograd je dosta veliki grad, da na svakoj utakmici može bude barem 15-20 hiljada ljudi u prvenstvu i na košarci barem 10 hiljada ljudi. I ja pre svega Beograđanima to zameram. Ja mogu opet da se umešam među vas dvojica. Nije samo kod vas problem. Problem je jedne druge stvari. Ne znam da ćete se složiti. 75. godište, tu smo svi. Išli smo na utakmice kad se nije znalo ko će da dobije. Jer su bili puni stadioni. Apsolutno. Samo na to obratite pažnju. Ne može niko da kaže, znaš ono, Borjan legenda, Kata i legenda, Rodić, dečko ima
15 minuta može da igra u Europi. Kad se uđe protiv City-a u 82. 87. ne može da diše. Znači kad se igra, ali to je još najgore od toga što dolazi sa trećim timom i tuku nas. Bio sam Rakani kad smo igrali protiv Fiorentine sada. I sedim sa ljudima koji su stariji čak od mene. I onda kažu šta je, pa prije 3 godine ono 4 pobedili smo šampiona Europe Liverpool. Ja kažem ok, pobedili smo Liverpool. Ali zato smo primili 60 gola, 60 golova smo primili tako u grupi. Tako je, sve si u pravu. Sve si u pravu. Meni je to bruka, ma sve si... pa, znaš kako? Ma jeste. Bruka na stramo, brukamo klub. Brukamo grb koji nosimo. Ne mogu da se, eto, ne, da ti ovdje protuvrečim, ne mogu. Ali, ljubav nema veze s tim. Ljubav prema klubu. Nema veze s tim. Slažem se ja sa tobom. Hvala ti, ajde da damo i drugima prilike. Hvala ti, pozdrav za Beč. Da. Hvala puno, želim vam sve najbolje. I mi tebi. Budite ovako kao što jeste i gledani. Važi. Hvala. Sve najlepše, prijatno. Hvala, hvala. Mi moramo na reklame. Idemo na kratke reklame i vraćamo se. Dobro veče, dobro veče, malo smo se Instagram indirektno gori pršti, što bi se reklo, bela staza. A je to kad kažeš gori pršti, je li malo preteruješ i pumpaš? Ne, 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 ne pumpam, stvarno stižu poruke, evo, Đole, daj reci, brate, pomozi. Dobro, verujem ti, što sam se ja prikačen. Pa ima jedna zvezdašica koja meni daje podršku, ali i tebi, kaže da smo stvarno fantastični. Dobro. Mislim, tako piše, u budući će verovatno sve te poruke izlaziti na ekranu. I da smo dokaz da u principu može da ne treba se mrzimo, možemo dobro i valstvo da imamo. Onda pita, a kažemo sve jedan drugom. Sve jedan drugom kažemo. Da. I nema ljutnje, o tome se radi. Jedan Ogi pita kako komentarišeš tekst Darka Plavšića. Rekao je da KKCZ misli globalno, ali deluje lokalno. Kako ja komentarišem? Da, kao evo, to sam upravo hteo u onom pomenjanju sramne utakmice u Istanbulu i nečeg što Zvezdi ne sme da se dešava, izašao je poslije toga i teo sam baš tada da kažem, ali super, evo, podsjetio si me. Tekst naše kolege Plavšića koji je gostovao u ovoj emisiji, nađite ga i pročitajte, gotovo svaku reč potpisujem. Vrhunski tekst, izanalizirano sve i upravo to je ono znači, sublimiraju u tom naslovu sve ono što pokušamo da kažemo. Zvezda igra globalno, a misli lokalno. Ambicije, Euroliga je kao prioritet i ambicija do negde decembra, januara, a onda uvijek prelazimo na ABA ligu. I to je ono što frustrira sve navijače, i ja znam da frustrira sve navijače, i nije slučajno što se danas na utakmici, možda i prvi put, ja ne mogu sad da se setim, čulo uprava Napolje. I znam da mnogi žele da se nešto pokrene i promeni. Eto. Šta gledaš, Popi, šta? Evo, pa ti da odgovoriš na to, onda mene pitaju o gorućoj temi među nama grobarima, Dino rađa, grobare posvađa. Moram i to da prokomentariš. Pa eto, volio bi taj tvoj komentar, ja ću isto imam... Pa, ajde završiti, pa ću ja, ili ćeš... Ne, ja sam završio što se tiče ovog plaća. Eto. Uopšte mi nije jasno, Kop mora da ima neku svoj neki identitet, ili tako? I protiv Olimpijakosa je bio i Dino Rađe i Tonji Kukuč, što sad nije desilo. Sad se desilo zbog reakcije ili ti zakasnela reakcija i to je to. Ali mi nije jasna ova druga neka priča ovih ostalih takozvanih simpatizera, mada ne postoji simpatizer, postoji samo navijač, ako si došli tamo da navijaš, koji su zviždali i neki kažu to su plaćenici, neki kažu, ja sam bio zbunjen u areni. Bukvalno sam bio zbunjen šta se dešava. Ja koji kao nešto poznaje prilike, zbunjen. Oni imaju svoju priču, navijači, koji su ono kao Dino Rađa, šta ja znam. Moram samo da postavim, ne moram postavim pitanje, da je otišao Saša Đorđević i koga da je Žarko Paspalj ili nemam pojma ili bilo ko u Split u Hrvatsku arenu, da li bi dobili aplauze, a da nije Željko, pošto Željko si ono kao ceo svet. Znaš, da li bi se desilo, da li bi onda ceo Split svojim navijačima u kao Cigani i ne znam i šta znam. Ali da ti kažem nešto malo... Jako teška priča, nisam skapirao. A zašto nisu zviždali onda...
prošlu utakmicu kada je bio Kukoč. Nego tek posle napada javnosti zviždite svom igraču, onda kao, sad smo se dosetili, sad ćemo na sljedećoj utakmici da pokažemo. Razumeš? Ali hoćeš ti kažem jednu stvar. Meni je bolje i gospodskije i mnogo ste mi simpatičniji bili na utakmici gde ste podržali, niste trebali Milutinova da izviždite, ali gde je Kukoč dobio aplauz. Ali nije od kopa dobio aplauz. Nema veze. Ali nisu mu zviždali. Nisu. Pa ja ti to kažem, zašto mu, dokle ćemo pope da živimo u prošlosti? Ne znam. Zašto živimo u prošlosti? To kad kažu, ali oni su sišli. Ma nisu oni, bre, mučenici, sišli iz postoja. Sišla je politika. Oni su morali, zamisli da se vrate tad 95. u Hrvatsku, da to nisu uradili. Rastrgli bi ih. I oni imaju neke porodice i nešto. Niko o tome neće da razmišlja, razumeš? Pa ja upravo kažem, veliki pozdrav za sve internet heroje. Za sve ljudi koji sede od kuće i pišu šta bi oni uradili. Znaš, pogotovo ovi likovi koji na Instagramu pišu i nama na indirektno i nemaju ni svoju sliku, imaju, znaš, ono, nego jednostavno lažan profil. Vidi se da bi neko nešto... Da li to neko namjerno radi ili zašto radi, zašto zavađa ove jadne ljude? Bukvalno to. Nemam pojma. Drugo, znam pouzdano, dobri tipovi, druže se sa našim sportistima, prijatelji veliki. Tu su i naši sportisti u procepu po meni ako su prijatelji. Znaš, oni dostane, znaš, ne znam, jako sam zbunjen, ne znam zašto ti je ni urađeno odma, meni nije jasno da mi... Ma nama ne treba niko. Ma nama ne treba niko, mi sami sebe možemo da... Dobro večer! Dobro večer, ovdje Aleksandar Ajčić iz Batajnice. Izvoli Aleksandar. Inače Zvezda sportista, navijač Zvezde, želim popa da pozdravim puno i vam pružim podršku što se tiče Duljaja, jer uprava da mu je Duljaju dala više, kako se zove, on bi mogao mnogo bolje. Slažem se. A što se tiče Željka Obradovića, mislim da stvarno ovaj čovjek je, mislim da je prokockao svo poverenje, jer iz razloga svaki poraz protiv Zvezde, on je tražio alibiju nečem drugom. Na koga mi, na Željka? Na Željka, za Željka, da. Ja se tu potpuno slažem s tome. Za Željka je, mogu slobodno kažem, da imao i financijske uslove, podršku navijača, punu arenu. Ne samo to, hoću da ti kažem još jednu bitnu stvar koju neki navijači Partizana hoće da priznaju, neki ne, što je mnogo bitno. Imao je vrhunski budžet, imao je igrače koje je želeo, imao je podršku nezapamćenu. Imao je šovjek podršku. Ne, naravno, nezapamćenu i imao je, evo ovako ću se izraziti, u najmanju ruku, što je mnogo bitno, korektno suđenje. I sa svim tim elementima ništa nije napravio već dve sezone. Ja samo o tome pričam, niti kažem... Ja bi samo, evo, kad polemišemo, najnormalnije, vidi se da možemo polemišemo i kao i navijači Zvezde i Partizana. Željko je naša legenda i njemu je dozvoljeno da pogreši. Da nije uradio nešto dve sezone, ne možemo da kažemo da nije. Uzeli smo ABA ligu posle kola. Za alibi stvarno ne znam, moguće da si u pravu, uopšte ne bežimo od toga, ali... Nije Željko rekao Panteru da nas kuči na ovoga. Znaš, mi smo po rođenju selektori. Da li futbolski, vaterpolo, rukomet ili nije, znaš... Ja sam boćenje, ja volim tu da postavim. Ja karling najviše. Ali, znaš, ja sam naučen tako da ne mogu ja da komentarišem zašto je ovaj uradio ovo. Znaš, ja imam svoje mišljenje. Zašto nije ušao ovaj, da li gledamo istu utakmicu i sve to. I sve to stoji. Ali nikada, nijedan navijač Partizana, mi smo sa njim osvojili. On je trener koji je osvojio 9, znaš, vratio se ovde. Sad ima tu priča, on je uzao volko para, ne, vrate, pa ja radim ovde za platu. I gledam da dobijem još više ako me neko sluša. I Milan, da. Šalim se, nego ti kažem, sve razumem, ali mi nikada nismo pričali, samo da se postavi ova stvar, mi nikada nismo pričali o Ivanoviću kritički, kako sam pričao ja? A ti? Aha, dobro. Pope, izvini sad, moram te... Možeš slobodno, ne, polemišemo, naravno. Naravno, vidi ovako, ja sam sad rekao što se tiče Partizan, što se tiče Zvezda, vidi, košarkaška uprava morala leti napolje, znači to je definitivno. Znači, ništa jesu, pazi, digli su klub svaka čast, sve super, došli su do svoje maksimuma. Do maksimuma, bravo, bravo. Ne mogu dalje od toga. Tako je, tako je.
Hvala lepo. Hvala lepo. Bravo, sve si divno rekao, Aleksandre. Tačno, to je upravo to. Hvala lepo za sve. Da. I a što se tiče fudbalskog kluba Crvena zvezda, mislim da treba da se pruži još jedna šansa, znači još jedna sezona i to je to. Ako ne urade sljedeće sezone ništa, da kažemo konkretno u smislu da se tu desi neki normalan fudbal, da li Liga šampiona, da li Liga Evrope, i njima se treba onda sljedeće godine zahvaliti. Isto su digli klub iz pepela i hvala lepo, doviđenja. Samo ovom prilikom neću više da vas zadržavam. Pozdravim mog burazira Mička, inače velikog grobara iz Novog Sada. Pozdrav, Novi Sad. Koji te Pope obožava i nadam se da je slušao sad ovo i shvatit će šta sam rekao. Hvala Mička. Pozdrav Mička, inače Instagram, što se tiče Željka i Partizana, mi nemamo politiku da posle jedne neuspešne sezone teramo trenera, neko to sad kaže kako kaže, stižu dosta poruka, moram da ti pročitam još neke, dajte ljudi pusti na kraju poludaću, mnogo su mi sitna slova, nemam naučar, baš mi problem. Pa onda uveličam. Brutalni, kao i uvek, odgovornost i čast su najveći problem. Oba kluba, šta god urade, niko ne snosi posljedice. Predlog da pozovete, vidjet ćemo kasnije. Ovo je najtačnija rečenica. Da, ne, ovo je odgovornosti niđe. Nema najbolja odgovornosti, nema emisija, i za sve što se kaže, za sve ima ono, jeste, ali. Uvijek je ali. Uvijek je neko drugi kriv. Ali ubi srpski sport i ubi uopšte ovu našu zemlju. Ali. Ti i ja, ali. Da, ali. Da. I... Ebiga. Na najbolja sportska emisija zadnjih 30 godina, pozdrav za obojicu, hoćemo Novaka u emisiji, daćemo Bog, Milan ga zna, ja mislim da ga ti poznaš i da bi mogao da ga... Pa mislim da to može se završiti, ali čim dođe ovdje, malo duže. Da, eto, u principu to. Ti i ja smo pričali s početka ove emisije, baš ako sećaš o predsjedniku Real Madrida. Da. I menjao i na kraju rekao, ljudi, ja ne mogu ništa, moram ja da odem, očigledno je do mene. To se vidi u ovom dokumentarcu o Beckhamu. Jeste, odgledajte da vidite čuveni predsjednik Real Madrida, kako se, jel, Florentino Perez. Što mi, brate? Promenio jednog trenera, promenio drugog trenera, promenio trećeg, promenio četvrtog, ja mislim, ništa se ne dešava i onda je rekao, izgleda da je do mene, prijatno doviđenja. Ja čujem neke glasove, sve mislim kao oženjen sam tu i nekom, u stvari mi Đorđe priča šta treba. Mogu apropo ovog, molim te Pope, još jedna konsultacija, evo ovog dečka Aleksandra što je rekao da je uprava više... A ima tu još jedna stvar, Pope. Ima recimo taj jedan mali, ne znam da li znaš, Špic, 18 godina ima u teleoptiku igra, razvaljuje mali, kažu da je novi Vlahović, da je čak u tim godinama i bolje od Vlahovića. Može mu se da šansa. Imaš recimo sad ovog što vas je već drugi, treći put razvalio u Čuki, kako se zove, vaš igrač, Ivanović. Ivanović. Otišao u inostranstvo, vratio se, Partizan ga nije teo. Drugi put vas već razvaljuje. Imate onog malog igrača, igra u Novom Pazaru, Novi Pazar igra toplo-hladno, ali on sve vreme ga hvale, kažu da razbije. Kako se zove? Ne znam koga misliš, samo da nije Šepović. Ne, nije. Ljajić? Ne, nije, klinac. Ako neko znaš, ovo ako znaš. Hoću da ti kažem, gde su, znaš, a spucalo se na neke ozbiljne, što kaže, on nije upravo dala, ozbiljne pare su se dale nekim, šta je s ovim što ga je pas ujeo? Čujem da 30.000 ima mesečnu platu, nije odigrao jedan minut. Koga je pas? Ovo što si kao povredio, ima psa, ujeo ga pas, pa nego ovo je nazad, bre, što igra... Natko? Ne, Nato, bre, nazad igra štoper, crnac ovaj... A, Medina? Ne, Medina, Kanute, koji... Nije odigrao minut jedan. Pa, vidi, ovo što je došao, znam... Što je došao pa je kao povređen bio... Vidi. Ovusu? Ne, Ovusu. Igra Ovusu, vrat. Nije onda ni Ovusu. Ovusu, Matija Slasor. Šta ste ja ti kažem? Ovo sve što mi pričamo, ti i ja, mnogi navijači i Partizana, pretpostavljam i Zvezde, misli za kod vas. Zašto ne igra ovo, zašto ne? Mi ne smemo mnogo da se otvaramo. Za ono što smo mi čuli, ko šta, kako, menadžerski ugovor i gde, ko šta, čije igrač i šta ja znam. Ja bih voleo jednog dana da sedimo oči u oči sa tim upravama, da ih pitamo, da nam bude, znaš, da možemo... Evo ja, evo ovde, još jednom kažem, otvoreni pozivi svim upravama, svim ljudima,
Ali da nema posljedica kad budemo razgovarali. Ma što da ima posljedica? Pa zato, Milane, znamo da neće da bude posljedica. Kaže, bravo, zašto ne kritikujete rezultat trenera Crvene zvezde u košarci? Malo je preterano za Željka. Evo, pitanje. I Slovenije. Milan, misli na Mihajla Petkovića koji igra u Pazaru na pozemici iz Partizana. Na njega misliš dobro. Na koga? Mihajla Petkovića. E, jeste, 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 jeste. Jeste. Dobro veče. Nisi odgovorio, ajde. Dobro veče, izvolite. Pozdravljam gospodu Miša Jovanović ovde, inače Zemunac. Dosta sam ovako, jel, nekim godinama, pratim sport sad koliko mogu, tako mogu i tako dalje. Htio bih samo da se osvrnem, slušam vaše komentare, sve. I, šta mislite? Na neki način. Pa ne, svako ima svoj stav, svoje viđenje i to je u redu, znate. Da. Dobro. Međutim, u moje vreme, kažem, mi Zemunci smo išli na Galeniku, na Jedinstvo, na Zemun, kiša pada, sneg, vernost navijača je jedno, uprava je drugo, fudbalski kadar je, igrači treće, znate, to je jako teško uklopiti, da tako kažem. Svi imaju svoje ljubimce i Bože zdravlje, nekad tako i bude. To se nekad i isplati i pokaže se dobro, znate. Digresija vezano za navijače. Izvolite. Košarkaši, navijači, partizanovi, košarkaški navijači su u odnosu na zvezdine ko nebo i zemlja. I suprotno, kad je fudbal pitan, tu su zvezdini navijači po meni dosta onako žešći u odnosu na partizanove. Nekad je dobar jug bio i tako dalje. Bio je nekad. A jel mogu da vam... Sad se vraća, nadam se. Pošto ovaj, pričamo i znači, budite tu, naravno. Može, pa, može, jel mogu samo ja sad malo da vam da pokušam da objasnim neke stvari? Može, i slobodno. Nema košarkaški i fudbalski navijači. Sve su to, i evo Pop će da kaže otvoreno, sve su to fudbalski navijači. Sve. Šta se dešava sa košarkom i zašto je ovako na partizanovim utakmicama? Zato što je fudbal pao onako na, i totalno je u zapećku i dešava se ovo što se dešava sa košarkom i svi fudbalski navijači prelaze na košarku i vi kad pogledate košarkašku utakmicu, kad su pune arene, košarkašku utakmicu Partizana, navijači su gotovo po celoj areni. Navijači, mislim, ono, baš oni navijači što idu na jug, što navija. Na zvezdinim utakmicama delije su samo u onom jednom delu iza koša, ovo sve ostalo nisu ti navijači. I onda, kada krene da se peva i da se navija, onda naravno ti navijači su po celoj areni pevaju i mnogo to izgleda glasnije kao nekad ne. Jedno vreme, ako se sećate ono ranije kad je Zvezda kretala da se diže u košarci, kad je bilo to interesantno mnogo više fudbalskim navijačima, arena je isto tako i kad Zvezda igra izgledala. Znači navijači po celoj areni i to je bilo nezapamćeno navijanje. Ja se sve slažem, sem jedne stvari. Partizan i da je, na primjer, sada prvi i da nije bojkot ove uprave koji konstantno, koje ništa ne radi, moram da naglasim, čak se ne oglašava, ne znamo da li su živi, mislim, jesu, uživaju oni u bifticima, dobro. Bila bi puna i fudbalska i stadion Partizana i arena. Slažem se, ja, ali to upravo hoću da kažem, mnogo više onih ultrasa, navijača s juga, dolazi u arenu, nego što dolazi navijača sa severa u arenu kada igra Zvezda. I samo iz tog razloga, zato što mnogo više ljudi, jer vi kad gledate sada Zvezdine utakmice, atmosferu drži ta mala grupa koja se nalazi iza koša, ostala arena prihvata nekad u većoj meri, nekad u manjoj meri. Razumete? Molim? Razumem ja vas. I samo moram da se ubacim, izvinite obojica, evo jedna, ali to je istina, to se ja zaboravio da kažem. Ne slažem se sa Milanom, navijači Partizana su u košarci punili halu i kad smo bili osmi. Čisto najposećeniji klub svake sezone. Znači, prate košarkašku ekipu i kad su osmi i kad su prvi. To je nešto... Pa sad smo naoprošte od Valencije, bilo je 20.000, ali... Pa dobro je da vam kažem nešto, ja sećam one godine kad je... Ali dobro, zašto navijači Zvezde, koji prate fudbal i koji navijaju za Zvezdu svaki čas, ne dođu i na košarkaške utakmice Zvezde? Bez obzira kako igra. Dolaze, ali ne u tolikom broju, to je činjenica. Ne znam. Partizan nema uspeha u fudbalu, ali opet dolaze na košarkaške
mislim, utakmice, jel? Partizana. I malo odiće neće, jel? Da. Dobro. Drago mi je, vezano za uprave, da vam kažem, moje mišljenje, i predsjednik je to govorio, kaže, dok ne postanu klubovi privatni, neće biti ništa. I Zvezda i Partizan. To je, da vam kažem nešto, to je prva i posljednja stvar. To je samo da ga ne kupi Vozura. To je osnova, ali bez privatizacije... Ne Zvezda, ostaju brendovi, kao Real, kao Barcelona. Ne Zvezda i Partizan, ali bez privatizacije nema napretka sporta u ovoj zemlji. Samo da ga ne kupi Vozura. I odakve pare da uprava stvori, moli vas, recite mi samo to. Pa bez države ne može. Pa, zato i pričamo. Pa, jeste, znači, ali ima... Znači, upravu, država, ko ali... to? Ko je ta država, jel? Da, ali... Hvala na uključenju. Samo kažem, uprave... godinama su neke uprave ostavljale neke repove. I to je uvek moglo sa nekim. Znaš, kad izađe, čekaj, prodali ovog za ovoliko, ovog za... Znaš, to može da se pokrije ili ne može da se pokrije, ali može da se smanji. Da. Ovdje se nikako ništa ne smanjuje, samo se povećava. Da. Da. Da, mi nastavljamo dalje, tako je indirektno. Dosta pišu, slažu se i ne slažu sa nama. Ne, pa to je apsolutno, ljudi. Ali, da vam kažem nešto. He, ja mnogo volim što smo napravili ovu emisiju da se slušaju i da može da se... Znači, kad te pitaju, Pope, čini mi se da su tebe to pitali, a i mene... posle onih emisija da ti ja malo uđemo, jeli, a kako vi kad se završi emisija? Najnormalnije. Zagrlimo se, izljubimo se i... Ljudi, pa vi ne znate šta mi radimo jedan drugom u toku utakmice. Ako u oba kluba izgube, onda pričamo o filmu. Kao, jesi gledao... Onda kao da, kao da ne znamo šta je sport. Da, ne, kao nešto. A šta si ti gledao ja kao Dinu? Kakav je jao? A jedan drugom mi zavukli strašno. Sezona 2014. na 15. i 16. i 17. KK Partizan sa Vrapcem i Gojkom Šalićem imao pun pionir po 7000 u ABA ligi petom mjestu. Ne, ali vidi, uopšte nije poenta to, dragi ljudi koji gledate ovu emisiju, nisam to i Zvezda one godine, ako sećate, kad ispadala iz lige, kada je protiv Borca iz Čačka igrala utakmicu u Pioniru, da je izgubila, ispala bi iz lige, to celo prvenstvo pun Pionir. Ne govorim ja o tome, nego govorim samo da mnogo veći broj navijača koji navijaju, dolazi kod vas nego kod nas. To samo kažem. I zato deluje da... Pozdrav za obojicu od Nebojša iz Italije. Mislim, baš smo ono, znaš. Po svetu se gledamo. Da, sve pohvale za odlično vođenje. Nadam se da vas neće neko korigovati, jer možda pričate o nečemu što ne bi smelo. Ne znam šta, ne smemo da pričamo. Ne znam šta trenutno. Uključuju se ljudi i pričaju, daju svoja mišljenja. Mislim da Pop i ja smo dosta, vrlo direktno, ali mnogo više između redova, vrlo jasno dali mišljenja o svemu, da su vrlo, ste do sad mogli da shvatite i ko smo i šta smo i onda kad čujem tako, dolazim, evo recimo za Čovića, je li to moralo po direktivi negde se, morate shvatiti jednu stvar, niko u ovoj emisiji ne dolazi po direktivi, ništa ne pričamo, jel nam neko nešto kaže, ako to do sad niste shvatili, ako se onda, mislim, a kad smo već kod Čovića, ja moram jednu stvar da kažem svima vama. Da li voleli gospodina Čovića? Da li bio antipatičan? Da li ga skroz ono idete u krajnost sa negativnom emocijom? Rekli smo na početku, znate koliko ljudi neće da dođe, neće. Nema šans. Gospodin Čović je čak sam izrazio želju da dođe ovde bez ikakve, znači, i ako zna, ja sam mu rekao, znate da je, ma znam, znate uključenje gledalaca, sve znam, nek zovu, ako bude neko nevaspitan, ja znam kako ću da mu odgovorim, adekvatno, ne bojim se nikako, ni jednog pitanja, nek pitaju sve šta hoće, eto. I zato čovjek i gostuje, zato vam se i popeo na glavu, zato što neki drugi, i evo, radi istine, da vam kažem jednu stvar, ja lično, ne Pop, ja, sam prvo zvao gospodina, kako se zove? Ostoju. Je istina živa. Ja sam zvao prvo, pre Čovića mnogo, ne mogu da kažem, nije me odbio,
rekao je doći ću, ali stalno je ono, e, ne mogu, na putu sam, na on, eto. Pa kad putač. Samo da znate i to. Ali... Mi imamo nekog na vezi. Da, dobro večer. A posle da mi odgovoriš, posle ponovo istu poruku. Važi. Halo? Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Darko iz Novog Sada. Izvoli, Darko. Novi Sad. Pa, najprej da vas pozdravim, obojici. Drago mi je da postoji emisija ovog formata. Prvi put sada gledam. Bila bi fora da si firmaš. Nisam, ja sam Partizana. Dobro. Navijač Partizana, da. Bilo bi lepo, o tom sam često razmišljao, da ti mi koji ne živimo u Beogradu, mada ja sam odrast u Beogradu, ja zato potiče to majem i za Partizana, ali bilo bi lepo kad bi svi u svojim gradovima prvo navijali za svoj klub, pa onda alternativno za Zvezdu ili Partizan, pošto u Srbiji svi navijaju za Zvezdu i Partizan. Ali čekaj, ti zoveš iz Novog Sada i kažeš da navijaš za Partizan. Ja sam odrastao u Beogradu. Aha, odrastao si, izvini. Da, to si potpuno u pravu i Pop i ja smo potpuno podržavamo lokal patriotizam. Potpuno. Da, ja sam čak i igrao, bio u mlađim kategorijama Partizana kad je fudbal u pitanju, ali ne bi sad o fudbalu, jer u posljednje vreme ga uopšte ne pratim ni u Evropi, a kamo li kod nas. To što je postalo monotono, pratiti ga, košarka je ubedljivo najizbudljiviji sport. Pored nekih tamo američki futbal, hokej, na ledu i tako. Ali da se nudadamo. Ono što sam ja želao da kažem, vezano za razgovor koji se vodi ovde večeras i sa nekim stvarima se slažem, sa nekim ne, počet ću od toga s čima se ne slažem. Ajde. A ne slažem se sa ni onom konstatacijom da navijači Partizana zbog loših rezultata su se posvetili košarci, mislim da to apsolutno nije tačno, tu su već iznati neki podaci koji su ljudi pisali na Instagramu, da su navijači Partizana i sa Vrapcem i Šalićem dolazili, punili halu i u vreme kada je Partizan u fudbalu dominirao, onih 5-6 godina kada je uzastopno uzimao titulu, i tada je košarkaška hala bila puna, bez obzira na rezultate, dok smo imali tada, ja se dobro sećam, ovih godina, da navijači Crvene zvezde su bojkotovali svoj košarkaški klub. Ono što sad rade navijači Partizana, ja to nisu navijači, ali ako tako se sami sebe zovu, što rade sa fudbalskim klubom. Isto tako, kada Crvene zvezde, tih godina kada je Partizan dominirao u fudbalu, kada Crvene zvezde nije išlo, navijači Crvene zvezde su dolazili po 7, 8, 10 hiljada ih je bilo na Marakani i gledalo Crvene zvezde i kad nije išlo dobro. Jeste. Partizanovi navijači su postali trofejni navijači, znači kad ide nešto, ide da gledaju Arsenal, ne ide da gledaju Partizan, to nije navijač. I to se slažem, jeste. Jeste, jeste, sve si upravo. Ja sam u srednjoj školi, išao sam u drugu beogradsku gimnaziju, pobegao sam iz škole da gledam Zvezdu, ono kad je bila ona magla podložena utakmica, ja sam išao da gledam Zvezdu, volao da gledam fudbal. Znači, kao u onoj reklami, nikad nije kasno, gledao sam derbi sa severa. Ja sam Partizanovac, kako, radovo se, to je ono Zajišić kroz Novije kad je dao gol Stojanoviću, da mene neki čovjek pita, mali, za koga ti navijaš? Ja kažem za Partizan, ćuti, vidiš one tamo. A nikome nije birao. Ovo danas vi ne smete decu da pustite na ulicu da izađu u dresu Zvezde Partizana, vi će neko da ih ubode nožem. To je ludilo. Toliko o navijačima koji nisu navijači nego huligani. Ali se vratim na košarku. Istanbul. Ja mislim, jeste, slažem se, ajde, ne mogu nikom navijati Zvezde, pa ja kažem sramno igra Zvezde, ali pretpostavljam da se navijači Zvezde tako osjećaju. Ali ja ne mislim da je Crvena Zvezda namerno izgubila od Efesa, Crvena Zvezda jednostavno nije mogla da... Ne, Crvena Zvezda ne bi ni u ludilu pobedila Efes. To je... Ali mislim da je Crvena Zvezda mogla da uradi sjajnu stvar, da se potrudi. Tako je. Njoj je bilo čak u interesu da dobije, da oteža Partizanu igranju u oba ligi. Bravo, a bravo. A plus što bi imali onaj argument šmekerski da kaže, evo, mi smo to uradili zbog Partizana, iako nisu zbog Partizana. Ne, ma šmekerski bi, ne, ali naprotiv, više bi šmekerski bilo da kaže, mi uopšte nismo razmišljali u Partizanu. A šta, vama je trebalo? Nismo znali. Mi smo zbog sebe odigrali ovo. Da, razumeš? I ono što je Milan rekao, zbog renomea kluba. Kluba, ba tako je, da. Odlučivaće neko o tome da li će neko igrati sledeće godine Euroligu ili neće. Sad se tu vodi bomba između Albe, Partizana, Virtusa, Zvezde, razne pričice, ja sam pričao na nekim stvarnim forumima i kad sam već kod toga, recimo postoji Italiji forum na kome navijači
su prosvjedni, vrlo kulturno komuniciraju, jako dobro pozivaju košarku i nema takvih prepričavanja kao kod nas, meni je to strašno. Tamo pročitam mnogo dobrih stvari i između ostalog, ja znam, Messina je isto pod pritiskom, čovjek nema rezultate sa Milanom, Milan Olimpija ulaže mnogo više para nego... Sve je jasno, pusti sad njih, izvini. Ali nikoga ne dira, ovo se vraća na Obradovića, ovo ide na Obradovića. Znači, niko ne postavlja pitanje, ima navijača koji spominje Messina, ali mi sad ovdje osporavamo Obradovića. To je sljedeća tema. Te sljedeća tema. Hvala ti na ovoj opsežnoj observaciji. Moramo na reklame. Moramo na reklame. Drago mi je da se javio. Da. Ja samo moram kažem pre reklama. Ja mislim da baš naprotiv. Niko ovdje ne osporava Obradovića. Indirektno vraćamo se, žao mi što reklame, ali od toga se živi, ili tako, tako je. Prekidoše izvjedbu gospodina koji je pričao svemu i svačemu. Moram iz Slovenije drugi put. Pope, Milan nije odgovorio. Zašto ne kritikujete rezultat trenera Crvene zvezde u košarci? E, da, izvini, molim te, izvini. Da ti kažem nešto. Čovjek je došao na ovaj roster na koji je došao. Mislim da je vodio neke utakmice sjajno, mislim da ni on mučenik, ja mislim da je on dobar trener. Mislim da zna šta radi, mislim da mu treba dati šansu i sljedeću sezonu sa ovdje par igrača, sa igračima koje će on dovesti. Mislim da je u tri derbija potuko do nogu Željka Obradovića i to kad kažem... Kažem, baš zato što potući Željka Obradovića do nogu, ja takvog čovjeka cenim, jer to je vrlo teško. Znači, vi stalno mislite, navijači Partizana, da ja Željka ne poštujem i ne cenim. Naprotiv, i baš zato tri derbija za redom u vrlo kratkom periodu potući Željka Obradovića tako do nogu, ne možeš da kažeš sa timom koji nisi pravio na nešto što si došao. Mislim da Sferopulos zaslužuje da mu se da šansa sljedeće sezone sa nekim svojim, pa da vidimo. Mislim da je on dobar trener, mislim da nije slučajno dva puta došao s Olimpijakosom do finala. Izgubio je u Istanbulu od Fenerbahča, izgubio od Real Madrida u Madridu. I znači, od Efesa sa najvećim u istoriji poraz Crvene zvezde. Dobro, to... I sad za malo studentskog centra. To nije... To, malo da uhvatimo to šale, da, nemoj uopšte da znaši to. Da, prokomentariš. Eto, tako, ne znam dalje... Evo, stiglo nam je sada K1 info, gde je gospodin Čović o porazu od Efesa rekao pola je tražilo da izgubimo, pola da pobedimo. Pola ko? Koga? Ne znam, evo, Pola. Prvi čovjek crveno-belih istako da njegov tim uvijek ide na pobjedu. Pola navijača ili... Pa ne znam, Pola je trap, tako piše. A to je apsolutno tačno. Evo, ja sam na početku rekao. Ali svi grobari smo tražili da pobedi Efes. Tako, kod nas nema Pola. Znaš, o tome... Jeste stvarno tražili da pobedi? Jesmo, brate, niko uopšte ne znaš kao, baš da ste pobedili, pobedili ste zbog sebe, ne zbog nas. Tako je. Ja sam navio za Efes. Tako je. Da se razumemo. Tako je. Inače, Zvezda igra duplo bolje kad igra protiv Partizana, tako su sa Instagrama. Znaš, valjda protiv Željka, dobar klub, znaš, treba se... Sve pa, ja kažem, pa ja priznajem, to su sve motivi. Ne, pa naravno da smo... Ja samo kažem... Motiv smo svima i Olimpijakosu. Ja samo kažem, a sećaš se onog jednog, pre dosta emisija, dečko koji se javio, koji je rekao, dosta mi je više toga da je prioritet da se pobeđuje Partizan i ABA Liga, hoću nešto u Evroligi. Ja mislim da je to i najveće i da smo i došli danas dotle da se prvi put čuje uprava Napolje i to zato što stalno ABA Liga. Pritom da ti kažem nešto, mislim da i to možda malo neki... Šta je? Pa lepo pitanje stiglo. Ajde. Pitanje je s Instagrama. Pope, ti si rekao šta misliš o Vazuri, šta misli Milan o Terzi? Evo ovako, ovaj dečko jedan rekao, mislim da Zvezdi još jednu šansu. Evo ovako. Slično kao i u košarci. Napravilo se to što se napravilo. Zvezda se izdigla ubedljivo trenutno
najdominantniji klub u prvenstvu, titula za titulom, sve se slažem. Ali, apetiti navijača rastu. Dobro titule, dobro, sve super. Jedna Liga šampiona, druga Liga šampiona, treća Liga šampiona, jedna Liga Evrope, druga, ova Evropa non stop. Nikakav konkretan rezultat. Apetiti rastu. Nismo više zadovoljni titulama. To se podrazumeva. Sa ovakvim timom, sa ovakvim razlikama, mora konačno da se napravi iskorak u Evropi. Znači, kao što kad raste firma neka, raste firma, rastu i zahtevi, rastu i prihodi, rastu i apetiti, želje. Nisi sposoban, dostigo si svoj maksimum. Ne možeš da napraviš, da sklopiš kockice, da tim napravi iskorak u Evropi. Kažeš, ljudi, to je moj maksimum, hvala vam, prijatno doviđenja. I mi svi kažemo, hvala ti za sve što si uradio, sve poštujemo i cenimo, ajde da vidimo sad neko drugi može da možda da napravi taj iskorak. I dečko jedan je malo preko, ako se sećaš, mislim još jedna sezona da se da šansa i to je to. Apsolutno se slažem s tim. Pa vidi, imam uključenje. Izvolite. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Se čujemo? Čujemo se. Odlično, zovem iz Smedreva. Milana, čujem, Popa, ne? Evo me, javljam se. Odlično, odlično. Zovem iz Smedreva. Izvolite. Pa rekao, hteo bih da komentarišem malo strani futbol. Mislim, Ligu šampiona, Ligu Evrope, dok imamo ovo kratko vremena. Ajde, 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 može. Lepo, lepo, interesantno, ajde. Pozdrav, samo sam hteo da pozdravim Milana, on znam da je glumac, a Pop, samo sam hteo da pitam njega. Jer on slučajno možda pevao u nekoj grupi pre... To mi je Buraze rođeni, to mi je brat blizanac. Aha, dobro, onda pozdrav za njega. Ne, pozdrav, naravno. Jer šalim se, ja sam, brate, sve u redu. A, ti si ipak. Tap 011, beš, tako nešto je bilo. Ne, to je Goca, ja sam Gocina sestra. Tu negde, da. Pošto nisam nešto mlađi, 87. sam godišnji, pa sećam se tih vremena, ali nešto mi liči na tog jednog čoveka, ali nije bitno. Gocina sestra, taj si. Dobar lož za ono, to si mislio, da. Da, isto, ceo bih samo da čestitam Partizanu na osvajanju kupa u rukometu, čini mi se. Da, naš kaka tekla. Ne, ne, gledao sam. Sa Vojvodinom, pa nisam nešto gledao, malo promenim, ali vidim da je povedio, pa čestitam. A šta ti gledaš od filmova, inače? Od filmova gledam, prosto sve gledam, domaći film. Pa koji ti najomiljeniji domaći? Najomiljeniji, kad porastim, bit ću Kengu. Bravo, meni kujko ja drugi deo, ali dobro. Sada si teo za Ligu šampiona i Ligu Evropa? E, da, Liga šampiona. Pa ništa, rekao sad utorak, beše Barcelona, PSG. A ne samo, izvini, samo da ti dam, to sam i hteo da pomenem, ne Barcelona, PSG, Real Manchester City, Arsenal Bayern, Atletico Dortmund, ljudi, Ja sam shvatio... Da ne igramo isto. Ne, ja sam shvatio da ja i dalje volim da gledam futbol. Aha, da su te ovi naši malo... Da. Da. Ljudi... Lepo si ovo rekao. Ono što smo gledali utorak i sredu, evo sve ovo, ako je futbol u pitanju, sve ovo možemo da sublimiramo u ta dva dana i ovo pitanje i za Terzu, i za ovo, i za to. I da kažemo... Jeste gledali? Ne mora tako i ne može tako. I pun stadion. I pun stadion. Jel shvatate koliko smo daleko od toga? Baš. I šta moramo da radimo da bi mogli uopšte da pričamo i da kao pričamo o nekim rezultatima i šta smo postigli i šta nismo i to. Eto, hvala ti što si pozdravimo. Hvala ti što si pomenuo ovu temu, jer je to mnogo, mnogo... Kaže... Rekao samo to, ako ćete da promenu... Ne, ma potpuno si upravo. Potpuno si upravo. Rapsodija. Da ne kažem drugi sport, ono što svi vole da kažu, ali maltene, eto, kao da gledamo drugi sport. Ja jedva čekam revanše. Jedva čekam revanše. Da, ja samo htio da kažem da Bayern Arsenal, tu je, znači, Bayern poveđuje 100%. Ajde, daj nam neke tipove, šta misliš? Pa to, Bayern Arsenal, znači Bayern 100%. 100%, dobro. Navijam za Arsenal, ali Bayern je Bayern. Manchester City, Real? Pa Manchester City, Real, to ne znam. Prvo je Real, sam mislio da će da pobedi, nema veze koliko, mislio sam da će da dobije. Ovo je bilo 3-3, znači okej.
Dobro. I šta je još bilo već utra. Atletico Madrid Dortmund. PSG Barcelona, isto mislim PSG će da dobije. Ja misliš da PSG može u Barceloni da preokrene? Pa mislim da može. Trebalo bi da može. Da. Koliko toliko, 1-2-1, ono čisto da prođe. Uglavnom, prštaće. Hvala ti puno što si se javio, Burazir, ja ću da odigram sve to što si mislio. Znaš kako je dobra poruka stigla? U košarci. Hvala ti. Hvala ti. Basket manje pratim, ali futbol, ono, uvijek. Važi, brate, ništa, ja isto pratim neki put i Milana kad odlazi. U košarci i Zvezda i Partizan su u stanju da pobede Real, ali u futbolu je misaona imenica. Jeste. Jeste, istina. Jeste. Ne, ne, to je činjenica. Ovo je Ognjen, brate, baš je nekako mudar jedan čovjek. To je činjenica. Čini mi se. Zašto vas dvojica preskačete reprezentaciju? Niko nas nije pitao, zaboravili smo nju. Ne znam ni da li je vredna. A šta da pričamo o reprezentaciji? Evo, ne, ne, evo, imamo još malo do kraja. Ajde da završimo, da pustimo ovo nevijedičko. Mislim da je dobro da završimo. Pa ajde. Jesi slažiš? Pa imamo još 6-7 minuta. Ne, baš. Kako je proletao vreme, pope moj. Vidi, znaš da... Ovo možda nam postane praksa ove... Da, šta će nam gosti? Ja najviše uživam ove emisije. Šta će nam gosti, ono ništa ne znaju, brate, svi ćute nešto. E, voleo bi, evo, šaljite na Instagram, šta mislite o ovoj emisiji kad nema gosti? Da, kad nema gosti. Evo, do kraja, pošaljite što... Mada, sljedeći ponedjak imamo stvarno dobre goste. Imamo dobre goste, ali pošaljite što više poruka, baš me zanima. Šta mislite o ovoj emisiji kad smo Pop i ja bez gostiju? Reprezentacija. Evo ovako. Na prste jedne ruke možeš da izbrojiš utakmice reprezentacije u zadnjih 20 godina kada si voleo ono što gledaš na terenu. Jel se slažeš sa mnom? Ja, vidi. Moram da kažem da... Ne govorim o rezultatu. Ne, ne, ne. Govorim samo o igri. Do Portugala i sam Portugal. To zalaganje i ta igra bila mi je fenomenalna stvarno. Imali smo jedan period sa Radomirom Antićem. Jeste. I imali smo par utakmica koje su mi se ozbiljno dopale sa pokojnim Sinišom Mihajlovićem. Upravo si. Ovo ostalo. Upravo si. Sve si upravo. Ništa. Ali to je opet desetak utakmica. Pa recimo, da. Desetak na sve ove. Mislim da je to najveći problem naš i ne znam zašto. Verovatno. To ne može da bude do igrača. Jer ovi igrači znaju da igraju fudbal, igraju nekim... Znači, mislim da mi nešto s trenerima, nešto se tu pogrešno, ne znam šta, ajde, neću da kritikujem pre vremena, ima to evropsko prvenstvo. Ej, i Muslina pominje ljudi, jeste i sa njim smo igrali i plasirali smo se. Da. Ne očekujem ništa, mislim da u grupi sa Englezima i Dancima, pa čak, ali neću Slovence da pominjem, Englezi i Danci, ja mislim da nemamo šta da tražimo. Odmah da kažem jednu stvar. Kupio sam karte i za mene i za sina, idemo da gledamo baš gledamo Englezi i Slovenci. Prvo i drugo. Da, i moram da se vratim. Ja ću verovatno drugu sam. I moram da se vratim, ne mogu gledam Dance. Znači, gledam, hoću odmah da kažem da idem da navijam, idem da neka nadam i stoji tamo negde. Pa to je naša reprezentacija, drugu nemamo, ali treba ne kritikujemo da bi... Realno gledano, stvarno mislim da samo se... Samo molim Boga da ne bude kao što je bilo na posljednjih prvenstvima onih bruka, onih ogromnih rezultata, onih... Stvarno, mnogo mi je teško da pričam o prezentaciji. Znaš, Pope? Ma, evo, pišu i ljudi, uopšte ne treba da ih spominjate, dok drugi kažu, spomenite ih. Opet kažu, taj konstatacija da su Zvezdi Partizanu i tim velikim zvezdama u reprezentaciji ništa nisu uradili bolje, a sljedeće pare... taj novac država uloži u dečije bolnice. Da, dobro. Dobro, to sad, ta demagogija, to je... Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Nedeljko iz Beograda. Samo izvinite, da proverim s Režom. Koliko još imamo do kraja? 5 minuta. Dobro, imamo 5 minuta, ajde da... Pozdrav za TSC ekipu koja nas gleda. Izvoli. Prvo da pozdravimo Bojicu. Hvala. Drago mi što ima ovakva emisija. Milana, čak i znam sa nekog malog futbala. A mene sa veliko. Kakav sam bio? Kakav sam bio? E, odličan, najbolji golman, da. Hvala. E, a kad već pričate reprezentacije, ajde i ja malo o reprezentaciji. Ajde. Neće se mogu još zvezde. Ajde. Pa ne treba da ima mnogo velika očekivanja. Mi, kad vidimo gde igraju naši igrači i kakav je kvalitet, treba budemo zadovoljni da smo uopšte otišli na ova dva prvenstva. Bravo, majstor. Ja znam da je nama sve malo, znaš. Tako je.
ali pogledaj, evo sad naša, evo prvo naš možda i najbolji igrač posle Tadića je Mitrović koji trenutno igra u tamo već u Arabiji, u Arabiji. Da, u Arabiji, da. A, mislim, tamo je fudbal, znate i koji kvalitet i kad je... Naravno, mi nemamo igrače u najboljim klubovima Lige Petice. Ja. Nijednog, ja. Sem Vlahovića u Juventusu, nemamo ni jednog. Dok druge... Ja. Budemo zadovoljni da imamo kontinuitet, da idemo na ta takmičenja, pa možda se nešto iz toga izrazi. Pa možda se izrazi. Pošto, ja sam radio u Zvezdi kad Zvezda bila prvak Evrope. I Milan je mnogo kritičan prema Zvezdi, dok Pop recimo uopšte nije kritičan prema Partizanu. Evo, krenut ću od fudbala. Mi od Zvezde previše očekujemo. Pazite, pre 10 godina, kad smo išli na utakmicu, ja sam bio srećan kako je Zvezda igrala kad je vodio Prosinečki. Igrali smo fudbal, mi nismo kukali koliko na Družbu. Bila je naša greška, ja sam bio je Vlada Lukić, bio je posle Dan Tana, nije bilo para, Pixi, ne znam, po neki rezultat koji je bio vredan pažnje. Ali sada, ja mislim da je najveća greška što smo otjerali Bahara. Jer Zvezda je pod Baharom igrala fudbal s kojim je mogla možda nešto u Evropi da se suprotstavi nekim ekipama. Ovo pod Milojevićem, ja znam da će mnogi da me pljuju, ali to je toliko dekadentno da Zvezda dobija na čist kvalitet. Ali znači, da ti kažem nešto, ja sam prvi... to govorio jako... Pogledaj, do sad smo imali jednu jedinu onako malo težu utakmicu, da kažemo, to je bio derbi i Zvezda je odigrala daleko dekadentno. Jel se slažeš? Da, a slažem se s tim, ali pogledaj ti ovo, sad ću da uzmem jednog Savu Miloševića, slušao sam da pre neki dan dao neki intervju u Bosni. Naš fudbal je suvišan sport, imaš jednog Rodića, jednog Mijailovića, ma to si, sve, ali vidi, zašto kažeš da sam suviše kritičan? Pa na početku sezone... Čekaj. Ono što je sad postigao. Ja tražim... Ma šta je veliki uspjeh? Ja ti pričam o rezultatu u Evropi. Igraš tri put Ligu šampiona, igraš tri put Ligu Evrope. Čak po deke... Znam, ali... Nadigali smo jedan Rangers. Ali čekaj, igraš i samo igraš. Znači, nećemo više da budemo samo učesnici. Drugo, niko ne govori o Ligi šampiona, govorimo o tome da se prezimu u Evropi. Na kraju krajeva, na početku ove sezone, nisam ja pričao to, nego je to pričala uprava Crvene zvezde. Nikad jači tim u posljednjih 30 godina, je li tako bilo? Napravili smo tim da prezimimo u Evropi, pa čak i kad prezimimo da napravimo toliko nešto... Toliko reprezentacije. O toj Ligi Evrope. Je li tako? A je li to bilo na početku? Pa tako? I nije se to desilo, ja samo to konstatujem. I naravno da... Kritikujem i ja svoje. E, imamo još malo do kraja, stvarno... Izvoli, izvini. Leicester igra drugu ligu. I njihovi najjeftiniji igrač Leicestera je 20 miliona. 20 miliona. Ma to sve stoji, vidi, ma to je, pa, naravno. Stvarno nemamo mnogo vremena, moramo se odjavimo uz jednu, mislim, ima više poruka stiglo, moram jednu, ajde. Izdvojili su mi iz režije. Super emisija, puno pozdrava za obojicu, Pop jedini grobar koga cenim i poštuje Milane, tim čim si izašao iz hale, pa krenuli smo. Dosta jako. Stvarno nismo stigli da pročitamo sve pitanja, da li se naši igrači zalažu isto kao kad igraju za reprezentaciju i kao kad igraju u klubima. Zalažu se, ne mogu ja to da kažem. Pa ne znam, pitaju se ljudi. 20 sekundi do kraja. Nego deluju na terenu da se ne zalažu zato što čim je... Zato što trčimo sporo, ovi trče brže. Čim nema konfuzije, čim, razumeš? 9, 8, 7... Sljedeće nedelje derbi, pričamo o derbi uglavnom futbalskom. Biće i košarkaš i futbaler, iznenađenje kola. Da, laku noć, prijatno. Laku noć, prijatno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.